Uz ljubav i zdrave partnerske odnose, preduslov za planiranje trudnoće je i zdrav život, odnosno napuštanje loših životnih stilova. Njih karakteriše nedovoljno kretanje, konzumiranje alkohola i duvana, ali i loša ishrana. Naš narod je obično navikao da sve što je u tanjiru stavi u želudac, a ne, ja im samo govorim, trenirajte, trenirajte, razmišljajte, nemojte da gledate uz televiziju, uz telefon, posvetite pažnju tome šta jedete, da bude kvalitetno, zdravo i ono što volite. Nije stvar u dijetama, nego je stvar u tome šta se unosi, kako se unosi, u količini koja se unosi. Izbalansirana ishrana znači redovne manje obroke, bogate proteinima, vitaminima i mineralima, naročito kalcijumom i gvožđem. Preporučene namirnice su belo meso, riba, zeleno povrće, citrusi, žitarice sa celim zrnom. Jedan od divnih stvari koje bi ja sada preporučio je džumbir. Za džumbir je dobila nagrada, Nobelova nagrada, ili otkriveno da on podiže nivo telomera. Telomera je protein na hromozomu koji utiče na stabilizaciju gena i značajno utiče na uspešnost začeća. Kao kada imate neku pletilju koja plete džemper i sada kad dođe do kraja da se ne bi otparao džemper, on mora dole napraviti jednu petlicu, e to je telomera. A geni, hromozomi su nama jako važni da su stabilni iz tog razloga da bi došlo do uspešne oplodnje i uspešnog razvoja ploda. Istraživanja pokazuju i sve veći značaj vitamina D. Znamo da je dobar za kosti, za zdravlje organizma, imunološki podiže imunitet, borba protiv autoimunih bolesti. Ispostavilo se da je njegov značaj još veći. Poslednjih godina je vitamin D postao izuzetno popularan, da ne kažem jedan od najtraženijih vitamina na našem podneblju, se smatrao D vitamin, imamo sunčane periode, nije neophodan. Međutim, porastom svih ovih, nazovimo nekih hroničnih obolenja, insulinemije, steriliteta, počela su i dublja istraživanja koja je uloga D vitamina i koja je njegova korist. Poseban značaj vitamin D ima kod nekih od najčešćih uzroka ženskog steriliteta, policističnih ovarija i endometrioza, gde se uz ishranu bogatu ribom i orašastim plodovima često preporučuje i dodatni unos vitamina D. Njegova jedna od poslednje vreme indikativnih funkcija je da u toku procesa vantelesne oplodnje ili lečenja steriliteta uspeva da zadeblja endometrium kod žena, a to je nama jako bitno kad je proces vantelesne u pitanju, da uveća uspešnost same oplodnje.